Preživeo 8. februar, predugi rep kompletnog javnog sektora još uvek prkosno maše Srbijom. Iako se opštine, kažu njih preko 140, trude da što pre doprinesu njegovom skraćenju. Niš ima 1500 ljudi viška, koji bi u naredne tri godine trebalo da dobiju otkaz. U prvoj grupi našlo se oko 90 radnika, uglavnom javnih komunalnih preduzeća, koji će uskoro biti isplaćeni za odlazak. To je tek početak, a tempo davanja otkaza ipak neće odgovarati prvo dogovorenom planu. Sljedeća faza je trebalo da bude do juna meseca, međutim pre neki dan me državni sekretar obavestio da ćemo kvotu za otpust u drugoj fazi dobiti tek u junu mesecu i radit će se u drugoj polovini godine. U nadležnom ministarstvu objašnjavaju da su zbog racionalizacije javne uprave morali da angažuju dodatne snage, kao i organizaciju koja će, kako ministar Kaudovički objašnjava, nepristrasno nadgledati proces otpuštanja. Zadovoljna je tempom i ozbiljnošću kojim se pristupa ovom poslu, ali mu ne vidi kraj. Ministarka je rešila da ovoga puta ne rizikuje greške i nesporazume. Slušajte, guramo najbrže što može. Ne vredi da dajemo rokove u procesu koji je trebao, kao što kažete, da je već gotov. Svi znaju da je visok prioritet i pravo da vam kažem, radi se punim kapacitetima. Ima drugi rok, je ove godine, ali će verovatno sačekati da prođu izbori pa će početi, opet ćemo kasniti. A u Sindikatu uprave Srbije dodaju da postoji jedinstven stav među svim predstavnicima zaposlenih u javnom sektoru da se pokrene inicijativa kojom bi i sindikati direktno učestvovali u primjeni zakona o maksimalnom broju zaposlenih, a ne da sve bude na poslodavcima, pre svega zbog kriterijuma za otkaz. Ne smemo dozvoliti da nam samohrane majke, da nam roditelji sa malom decom, porodilje, trudnice, a imamo takvi slučajeva, ostanu bez posla. Ili oba bračna druga koja rade u istom organu. Mi moramo da poštujemo određene i socijalne i ekonomske parametre. U najavi je da će sindikati od vlade tražiti i da se ne prave spiskovi po principu da ta i ta škola ili ta i ta bolnica treba da otpusti toliko i toliko ljudi, već da višak u obrazovanju, zdravstvu i drugim sektorima bude predstavljen opštom cifrom na lokalu. I ta inicijativa će sačekati da prođu izbori.